Kultura je, kažu, stup svakog društva. Pa ipak u javnoj sferi nekako sve je manje lepih reči i kvalitetnog sadržaja. Nedostatak kulture osetili su i stanari jednog prigradskog naselja u Novom Sadu. Odlučili su da se okupe i zajedničkim snagama dovedu kulturu u svoje dvorište. Sara. Ćao. Ćao, kako si? Odlično ti. Evo, nije loše. Došla smo malo da vidimo šta je to novo kulturno naselje. Novo kulturno naselje je organizacija iz Novog Sada, odnosno sa Novog naselja, koji je najveći deo Novog Sada, u stvari sa 40.000 stanovnika. Mi se bavimo različitim stvarima, ali prvenstveno kulturom i umetnošću i trenutno se nalazimo u prostoru u kojem mi zapravo najviše i radimo. Ideja je nastala u stvari od komšija, odnosno mladih koji su u tom momentu pre 10 godina odrastali na novom naselju, gde su oni u stvari uvideli tu taj neki nedostatak infrastrukture za kulturne događaje i nekako se samoinicijativno okupili i odlučili da to promene i da krenu da stvaraju sadržaj. Baš na ovom mestu smo mi neke 2013. godine pravili filmske večeri samo za nas kao ekipu, nas 10 do 20, kako koje večer se okupi, broj. I onda smo shvatili da u stvari niko nema problem s tim i počeli su ljudi da se priključuju. I onda je tu krenuli neko filmsko uredništvo i neko ustosarenje na nivou. Mogli bismo sutra gledamo, ne znam, taj film. Mi smo stavili malu klupicu, ljudi su doneli svoje formate. To su komšijski formati. Okupimo se na klupici i radimo šta god. Ono što je možda najpoznatiji i najpopularniji događaj koji se ovde dešava je svakako festival Dobrodošli na naselje. Ovim festivalom je u stvari Novo kulturno naselje i otpočelo svoj rad. Ove godine smo proslavili 10 godina festivala i u vreme kada se dešava ovaj festival, u stvari ceo ovaj prostor od ovoga tomca do onog tamo postaje jedan veliki stage za raznorazne kulturne i umetničke događaje. Ko su ljudi koji zapravo dođu ovde i posećuju ove vaše manifestacije? Su to samo stanari ili su to svi ljudi ovde? Prvenstveno dolaze komšije, dolaze klinci, imamo jako puno dece koje se ovde i druže sa nama, neki čak i pričaju kako rade u novom kulturnom naselju, ali ono što je nama takođe vrlo značajno je da to stvarno nije samo lokalnog karaktera. Dolaze ljudi naravno iz celog Novog Sada, kao i iz drugih gradova, ali i iz svih različitih strana sveta i Evrope. Prvenstveno zato što se mi bavimo i evropskim projektima, imamo umetničke rezidencije, doveli smo preko 10 inostranih umetnika u Novi Sad i na novo naselje i takođe gomilu mladih ljudi preko Erasmus projekata koje radimo i baš se trudimo da nekako da proširimo vidike i zajednice i tih ljudi koji zapravo dolaze kod nas da se upoznaju sa tim lokalnim kontekstom. Tako da ne može baš jasno da se definiše taj profil ljudi koji dolaze zato što bukvalno svi dođu u nekom momentu. Šta je bila ideja sa kojom ste krenuli u novo kulturno naselje? U ovom naselju je bilo najlepše odrastati i baš na ovo mesto gde se sad nalazimo, ja lično sam proveo mnogo dečačkih i detinjih dana, penjivši se na ovo drveće, igrajući klikere ovde, ovo atomsko sklonište i sa jedne i sa druge strane je bilo mesto za sankanje, za tuciljanje. Samo ovaj deo jeste baza nas, da kažem, najstarijih članova udruženja i mi smo svi rasli u ovim zgradama, dok naravno i druge delove novog naselja smo koristili u potpunosti i maksimalno, međutim ova je ipak nekako ispostavio se kao postojbina za većinu nas iz organizacije Novo kulturno naselje. Tako da bilo je jedno sigurno detinjstvo, pitomo detinjstvo, jedno detinjstvo puno ideja, puno podrške, puno dobrih, zanimljivih komšija koji su uvek bili voljni da se pojave dole sa svojim idejama za zajedničku igru,
ovde se navodnjavalo, sadile su se ruže, mi smo to koristili kao neki produžetak bazena kad nas roditelji odvedu na Spence na bazen, pa mi dođemo ovde još malo da se uhvastimo. Pa je to sve bilo jako živo. I onda smo skapirali kao toga više nema. I kao kako bismo to mogli da vratimo? I ja, ono što kažu usta moja, hvalite me, mi smo to vratili. Ono što je nama bilo značajno jeste da nekako ostavimo taj pečat u javnom prostoru i da probamo da pozitivno utičemo na neke mlade generacije, posebno mlade generacije koje, kao i mi, nekako vole da odrastaju napolju, da tako kažemo, na ulici i vole i grafite i vole i da se potpisuju. Mi smo nekako hteli da im pokažemo da mogu i da stvaraju zapravo umetnost i da moraju da poštuju i taj deo javnog prostora i fasade, a da je to ne mora da ih sprečava nužno da se bave street artom. Jedan od u stvari zanimljivih projekata i prvih grafiterskih projekata je u stvari bilo preslikavanje tagova sa ovog zida na drugi zid koji su radili zapravo umetnici grafiteri. To je bio prvi taj korak ka nekoj edukaciji street art malih umetnika sa naselja o tome kako bi zapravo mogli da ulepšaju prostor oko sebe kroz grafite. A ovo su neki stanovnici, pretpostavljam, ovde koji su se potpisivali nekada davno, jel? Jeste. Ovaj projekat je rađen pre skoro 10 godina sada već. I za Novi Sad i za novo naselje prilično se lepo održao. Ljudi ovde iz kraja se trude da očuvaju ovako neke umetnosti koje su nastale u novom kulturnom naselju? Pa ja bih rekla da se trude i ne samo oko umetničkih radova, mada i naravno oko njih, i dosta je tu isprepletano u stvari šta je umetnički, šta je neki community, društveni rad, ali definitivno jesmo naišli na jako pozitivan odgovor i jedna od stvari koje to potvrđuje je to što mi nekoliko puta godišnje organizujemo radne akcije gde se komšije skupe i onda zajedno lakiramo klupu, skupljamo smeće, sadimo nove bašte i nove biljke, tako da definitivno da. Ćao, devojke, šta radite? Dobar dan. Mi trenutno spremamo glasačke listiće za filmsku selekciju koja počinje u 8 sati večeras, tako da evo upravo smo ih izackale i onda će gledoci moći nakon gledanja filma da cepnu ocenu koju žele da daju tom filmu i na taj način da glasaju. Šta tu piše? Koje filmove da gledamo večeras? Pa evo večeras gledamo ko je ta Ika Bašić, gledamo Mar, Mamut, Tišina. Šta se na kraju desi kad neko dobije najviše glasova? Pa onda je pobedio. I dobio nagradu Zlatni čep i najbolje iz te selekcije filmova. Htela sam ispred novog kulturnog naselja i svih nas koji smo napravili, organizovali ovaj divni festival. 21.114 da vas pozdravim i da vam kažem svima dobroveče. Vlasti! Može. Ove godine će publika, ne samo novonaseljska, već i novosadska, imati prilike da vidi razno filmsko ostvarenje, razne filmske naslove širom, koji su nam došli širom sveta. Imamo te after movie gde pričamo sa nosiocima, sa pobednicima selekcije Zlatni čep, koji su poneli taj novonaseljski Zlatni čep. I svi oni nekako kažu da je jednostavno nagrada publike ono što je najvažnije, zato što se film pravi zbog gledalaca. Film je tu zbog publike i nekako, ako ti, a moram reći da je ovde publika zaista raznovrsna. Ovde su publika komšije, ali i filmski radnici, i komšije, i deca, i bake i deke. Tako da ako ti jedna takva skupina ljudi dodeli nagradu i zajedno se složi da je to taj film, onda mislim da stvarno vredi dobiti taj čep i da to zaista nešto znači. Marko me je pitao hoćete li, a sedeli smo Ika Bašić i ja tu u Alou, u ovom kafiću, i reakcija naša bila
Ika ima 91 godinu, ja ću imati sad 80. I ono, normalno hoćemo, a šta vi hoćete? I onda su oni ispričali šta je njihova ideja, da li bismo mi u tome učestvovali, pa naravno. Šta je vaša uloga u novom kulturnom naselju? Sve. Vidite ovako, ja kad sam radio režije, onda sam bio od scenografa, kostimografa, majstora svetla, do fizičkog radnika, jer mi je bilo stalo do toga da se predstava izvede. I onda ne gledate šta ste. Ja sam samo sada osoba koja je svoje ime dala za naziv te scene, ili već ne znam kako, to je jedan segment ovog festivala. Ika i ja smo naziv toga gde se prikazuje selekcija kratkih filmova. Ja sam igrao u nekim filmovima koje je Novo kulturno naselje stvaralo. Bio sam njihov saradnik, volonter. I ove godine sam i selektor internacionalne selekcije na festivalu filmskom. Ja trenutno i ne živim na naselju, ali sam toliko proveo vremena na novom naselju da je to deo mog identiteta. I ono, svi ljudi koji su ovde, tu ima jako puno i pisaca i vajara i, znači, i muzičara. Ovde ima mojih kolega iz mog pozorišta, mislim da nas ima iz mog ansambla nas 10. Tako da onako, baš nas ima dosta i svi nešto doprinosimo i pokušavamo da ovo svake godine bude još bolje i bolje. Od nastanka novog kulturnog naselja, i to baš ovde među ovim brezama, ovde su se odigrale brojne kulturne manifestacije. Od koncerata, pozorišnih i filmskih predstava, pa sve do umetničkih izložbi. I u tom trenutku kada se ovde odigravaju manifestacije, ovo mesto postaje centar grada. I to izgleda ovako. Krokodili u plićaku spavaju, da ne možemo da dođemo do vode. I moramo da se šuljamo. Sa poštenima družio i pošteno vladao i pošteno radio, jer ja sam se mome tužnome grobu uputio. Kako je bilo gostovati ovde u novom kulturnom naselju? Da smo odigrali jednu novu predstavu koja večera se igra na treći put. Radi se o predstavi Kriptaši, plava linija života, koja je poduhvat čačanske rodne, znači našeg predstavnice kulture Čačka ove godine, i 31. augusta je bila premijera i drago mi je što smo sa tako jednom novom predstavom došli ovde baš u novo naselje, u Novi Sad, u jedno mesto za koje sam ja čuo odavno i koje podržavam iz sveg srca, a pogotovo da kažem tu njegovu, da kažem i dobrotvorni deo tog poduhvata. Kultura je tu i da nas zabavi, i da nas poduči, i da nas nauči, ali je ona tu i da nas na neki način i obrazuje i vaspita. Večeras je humanitarni karakter ove manifestacije iz razloga što su se oni opredelili da cijela ova priča i događaj bude usmeren ka skupljanju novčanih sredstava za moju ćerku Zaru Rukalo. Prosto nama su neophodna dodatna novčana sredstva, zato što ona ima određene dijagnoze, ima retku bolest, sindrom kratkog creva, to je retka bolest, i ima cerebralnu paralizu, i neophodna su dodatna novčana sredstva, finansijska sredstva s kojima bi mi njoj omogućili bolje i uspešnije tretmane. Šta ste sve organizovali? Koje manifestacije ovde? Od te 2009. godine do vam organizovali smo bukvalno od takmičenja u debatovanju. Evo sad imamo ovaj augmented reality projekat, proširenu
proširio na realnost kojom nastupamo u Japanu. S njim smo stigli čak u Osaku i Nagoju i Tokio i već smo tamo bili da predstavimo naše umetničko, naše umeće japanskoj publici. Mi smo malo više prebacili svoj fokus na to da pokažemo da u stvari kulturni centar čini zajednica i čini ljudi koji žive ovde. I mislimo da je to negde prilično prepoznato od stanovnika Novog naselja kao i od grada, a i kroz evropske projekte na kojima učestvujemo smo nekako dobili tu potvrdu iz inostranstva da to što radimo izgleda ima smisla. Ova godina nešto nije bila za cveće, pa neće vam kadrovi biti lepi, ali šta da radim? A koliko godina vi živite? Od 81. 40 godina. Da. I koliko se promenilo naselje kad je došlo novo kulturno naselje? Pa promenilo se dosta, u pozitivnom se promenilo. Od kad su oni došli, mnogo više vodimo računa o svemu, uključujemo se u sve, razgovaramo sa djecom, sa starim, sa svim iz okruženja. Ja se zovem Vesna Marković i moja uloga u novom kulturnom naselju je isključivo vezana za decu. Ja sam radila u školi koja je prilično blizu ovoj poljanici na kojoj smo. I kad je došao neki dan da mi je dovoljno bilo koliko sam radila u školi, onda sam, ali to sam davno već sanjala da ću otvoriti nešto svoje i uspela sam, znači imam čitaonicu za decu koja se zove Otvorena čitaonica. Ja pokušavam da im približim knjigu, što je jedan jako težak posao u današnje vreme, da malo manje telefoni, malo više knjiga, jel? I uopšte dodirujemo i školsko gradivo, a i družimo se. Novo kulturno naselje za mene kao stanovnicu novog naselja predstavlja nešto što bi trebalo svakoj sredini u tim prigradskim, tako da kažem, naseljima, a to je da ona obuhvata građanstvo. Svako ne mora ići u pozorište, ne mora, ako ne može. Mislim, znači, može ovde da dobije nešto od onog što mi zovemo kultura, zato se i zove novo kulturno naselje, a to je danas zaista neophodno. Tibore, koliko ste vi dugo stanovnik ovog naselja? Ajde, ovako sad je 23. To je 42 godine. Je se nešto promenilo od sve tada do sada? Sve. Promenilo. Nadam se na bolje. Na čistije. Ja sam na naselju živeo 13 godina svog života i to onih najvažnijih. Znači, cela osnovna, cela srednja i prva godina fakulteta. Novo naselje je tad bilo najnoviji, najmoderniji kvart u Novom Sadu. Samim tim, na neki način, uslovno rečeno tadašnje, tu se doseljavala neka elita, jel? Šta god to značilo. Najviše u obrazovnom smislu. Tako da nama jedini deo grada koji je bio, da kažem, rivalski, to je bio Liman. Koji je bio otprilike nešto slično. Liman je, nažalost, oni su bili bliže centru i bliže Dunavu, što ih je uvek činilo, da kažem, malo ispred. Ali to je nama, novonaseljenima, da kažem, davalo dodatnu motivaciju da se trudimo i da dajemo sve od sebe. Tako da smo mi bili vrlo udruženi. U to vreme je bila uglavnom muzika i ta popularna kultura, ona nas je udruživala. Ovde je bio više heavy metal, tamo više bio punk i tako, mislim, to je danas smešno. Ali da, bili smo vrlo, vrlo udruženi i zajedno smo onako kao čopor, smo zajedno išli u grad. Prvo da budemo jači i da nas niko ne može, a drugo da bi mogli da, i devojke da bi mogli da lakše upoznamo. Da li je novo kulturno naselje donelo kulturu ovom naselju? Valjda će doneti. Nadam se da će doneti. Nadajmo se do godine, ako se ovde urade sve nuz radnje koje su potrebne da ovde svet uopšte čuje da se tako nešto dešava. Zato ste tu vi. Ako se sad pojavimo sa ovim razgovorom, negde će neko, vidi bogati, ovi nešto rade.
Moram da priznam da ova generacija današnja sa Markom Jozićem, a sad i on je već džomba i stariji, znači sad vidim da mladi, potpuno mlađi ljudi preuzimaju, oni su nekako više, bolji su od nas, moram to da kažem. Oni više su imali taj, da kažem, šmek da naprave nešto kulturno ovde. Nama to tad nije trebalo. Mislim, nismo imali računare, nismo imali mobilne telefone, ali smo nekako, kako kažem, preko televizora i naročito ovih muzičkih uređaja, ploča, CD-a, smo nekako gradili naš svet. Znači, to je bila naša kultura. Na što ste sve uspeli da utičete za ovih 10 godina? Pa ja se nadam da smo pre svega uspeli da utičemo na našu publiku, na komšije, odnosno na zajednicu i na mlade u Novom Sadu. I da, iako smo sa Novog Naselja, iako smo iz Novog Sada, iako smo iz Srbije, apsolutno ne moramo da zaostajemo za nekom Evropom ili svetom, barem u tom nekom kulturnom životu. Tako da trudimo se da to pokažemo na Naselju. Gledajući večeras u oči naših gledalaca, od sasvih mladih ljudi do ovih najstarijih gledalaca, video sam jednu vrstu razumevanja i podrške za ono što radimo. I to razumevanje je znak da su i oni shvatili da je ovo Novo Naselje jedan od tih puteva kojim naša kultura može da se kreće. Mi smo okrenuli kad smo bili mali. Mi smo sada malo porasli i mi smo i dalje tu. Tu su deca, porodice. Nečije deca su malo sad i veća, pa one dođu. Neki od nas imamo baš malo decu, pa će oni naredne godine isto doći na te iste. To je jedno ludilo. To je jedno ludilo sačinjeno od gomilu ludila. Kada se udruže različiti ljudi, ali istog cilja i jake volje, onda može da se promeni jedno naselje, ali i celokupno društvo. I uz više primera kao što je ova iz Novog Sada, kultura bi mogla da se vrati na velika vrata.